Jeste ljudi, evo nas u trećoj epizodi na mom kanalu. Ja sam Mešarević Edi. Znači, snimat ćemo sa ovim likom koji sad upravo vidite. Pozdrav ljudi, ja sam Zlatana Metašević, ja snimam sa Edijem Mešarevićem, možda 2-3 mjeseca sigurno, možda i više. Sad svi pitate zašto sam ja snimam. Hoću snimati. Rođak! Znači, snimat ćemo. Glasajte. Znači, hoćemo i treći donijeti. Znači, da snimam s vama. Znači, glasajte, hoćete li ili nećete u komentare. Znači, eto. Sad ćemo snimiti klip i o fudbalu, to ćemo sve postaviti danas. A za sutra snimat ćemo ja, a Zlatan ono posebno. Znači, on će kod kuće, ja ću kod kuće. Znači, snimat ćemo i room tour, snimat ćemo water challenge, sve. Znači, ništa je to bilo to što se tiče epizode. Hvala na gledanju.